Izgleda da mi uvek završimo u nekoj tuči. Ne znam, možda je to naša karma. Kao da smo nešto loše uradili u prošlom životu. Mislim, stvarno, stvarno loše. Baš neko divljaštvo, pogubno za ceo svet, kao na primjer uništenje Tokija. Kad malo razmislim, verovatno je Raf kriv za to. Sve loše stvari koje nam se dešavaju su verovatno zato što je Raf nešto loše uradio u prethodnom životu. O, pa dobro. Nema svrhe da kukamo zbog prethodnog života, pretpostavljam da jednostavno moramo da prihvatimo stvari onakve kakve jesu i da uvek budemo spremni da nekome isprebijamo oklo. Pametnjakoviću, možete li malo tiše? Neki ljudi u New Jerseyu pokušavaju da spavaju, hej! Ni ti ne možeš da spavaš, a? Isuviše sam uzbuđena. Ne mogu da dočekam da ponovo imam svoj stan. Razumem. Još uvek se sećam kada je ovo bila moja soba. Kada nisam morao da služam svoje cimere kako te sterišu. Ne brini. Uskoro ću da odem odavde i vratit ćeš se ponovo u svoju sobu. April, šta radiš sa mojim stripovima o srebrnom čuvaru, a? Morala sam u nešto da umotam svoje stvari i oni su se jednostavno našli tu, tako da sam... Smiri se, majki, šalim se. Znam da ne smem da diram tvoje stripove. Ohoho, baš je smešno, April. Uživaj u pakovanju. Da, to što se selim je baš dobra stvar. I policija drži dvoje osumnjičenih u zatvoru. Leo, učitelju Splinter, jeste li budni? Prelazimo na druge vesti. Neobjašnjivi talas aktivnosti bandi se širi kroz ulice Njujorka. Koliko dugo će proći dok ne zakucaju na vaša vrata? Čućete celu priču u vestima kanala 9. Izgleda da je i Doni na nogama. Polako, druže, ne pucaj! Majki, da se više nikad nisi prišunjao kornjači do hvari! Ej! Sviđa mi se šta si napravio od ovog mesta. Da, samo nastavi, samo se ti zezaj, majki. Ali kada budem koristio ovaj podvodni prilaz da plovim rekom u podmornici, nedostajaće ti zabava. Osim, ako ne postaneš koristan i pomogneš mi. Odjedno mi se strašno spava. Ovo jačanje će da osigura stabilnost prolaza, znači... Jasno ti je šta bi trebalo da radiš, je li tako? Da. Trebalo li da plivam u hladnoj rečnoj vodi, a mogu da budem u toplom, udobnom krevetu? Tako je. Glupan. Sjeti se šta je učitelj Splinter rekao. Nestani u okruženju. Opusti se, smiri se, nestani u okruženju. Ha? Šta li ovaj glupan sada radi? Opusti se, smiri se. Pretpostavljam da se davi.
Drži se, Majki! Dovedi ostale! Vi momci nećete moći da verujete! Dakle, ja sam kao... ono je kao... Ja sam kao... I onda je ono... Bilo je... Čekajte malo, momci. Raf, sećaš se onog belog krokodila sa kojim smo se petljali pre nekoliko godina? Majkijev krokodil stvarno možda postoji. I postoji stvarno! I sve... Trebali smo da predvidimo ovo. Majki je totalno odlepio. Vidite, znam šta sam video. U kanalizaciji se nalazi veliki ružni reptil i ovaj put to nisi ti, Raf. I dokazat ću vam. Dobro, ako misliš ozbiljno, onda uzmi ovo. Napravio sam ga za istraživanje nekih podvodnih prolaza, ugradio sam kameru i transmiter. I stavio sam dvosmerni radio u masku, tako da ćemo moći da vidimo i čujemo tvoje misteriozno čudovište. Ako uopšte postoji. Ostanite uz nas, momci, jer TV Majki ide u lov na krokodila! Otera počinje! Vidite li ovo, momci? Vidi, Majki, nisi poludeo. Ba, bar ne potpuno. Vidite ovo, momci! Veliki, mračni, krljušasti stvor živi u našoj staroj jazbini! Bio si u pravu, prijatelju moj. O, potpuno pravo. Ostale karakteristike su baš onake kao što si rekao. Sada mogu da završim svoj zadatak za tebe, a onda ćeš da mi pomogneš da završimo moj, kao što smo se dogovorili. Tako sam srećan što smo se upoznali. Moram da ti kažem da imam baš dosta iskustva sa popravljanjem ovih stvari. Kada ukapiraš osnovne principe, to je kao dečja igra. Pa, ko bi rekao? To je samo velika krokodilska verzija Dona. Upravo sam završio, prijatelju moj. Možeš da uradiš probnu vožnju? Ima eksokostur. Ne mogu baš dobro da vidim, ali mislim da on razgovara sa Utromom. Utromom? Uljes. Dobro, vreme je da idem. Stani. Ovaj deo mi je poznat. Iako se dobro sećam, ovde bi trebalo da bude prolaz. Momci, jeste li tu? Majki, gde si ti kog moklopa? Šta se dešava? Pobegao sam u 39. ulicu. Bilo je malo čupavo sa mojim ortakom reptilom, ali mislim da sam mu pobegao. Majki! Majki! Dobar krokodilčić! Dobar krokodilčić! Uh-huh.
krokodilčić. Nemoj da me nateraš da koristim ovo. Dobro, sam si to tražio. Vidi, nisam mislio da te povredim. Stvarno mi je žao. Ponekad se zanesem. Vidite, momci, ručna torba sa kandžama. Momci, čekajte, to je... Svi oni koji misle da je ideja da naljutim ovo stvorenje bila loša, slažem se. Idemo! Gde je otišao? Nisam siguran, ali samo se nadam da nije ovde. Momci, sačekajte malo. Izvini, ponekad se i mi zanesemo. Šta misliš o primirju? Možete da me pustite. Prihvatam primirje. Dobro, Majki. Ali ako ti ovaj krokodil odgrize glavu, nemoj da mi se žališ. Dozvoli da se predstavim. Ja sam Kožnoglavi. Leonardo. Rafael. Donatello. Ja sam Majki. Idemo. Jako je zagušljivo u ovim cevima. Vratimo se u moju privremenu laboratoriju gdje možemo relativno komfortno da razgovaramo. Nigde nije kao kod kuće. Upravo to i ja osjećam. Wow! Ti praviš transmat. Vi znate šta je transmat? Onda i vi znate za utrome. U stvari, utromi i mi smo baš ortaci. Stvarno. Utromi su moja porodica. Duga je to priča. Počelo je jako, jako davno. Pretpostavljam da sam na početku svog života bio nečiji kućni ljubimac. Iz nekog okrutnog ljudskog razloga bacili su me u kanalizaciju. Srećom, nisu me našli ljudi, nego utromi koji su me detaljno pregledali. U toku pregleda slučajno sam bio pod uticajem mutagena koji su napravili utromi. Mutagen ne samo da me je promenio fizički, nego je i jako povećao moj intelektualni razvoj. I kad su utromi shvatili da i sam imam osjećanja, usvojili su me. Bio sam srećan živeći sa utromima. Mnogo toga su me naučili. Život je bio lep sve dok... ljudi nisu otkrili našu bazu i pokušali da nas unište. Moja porodica se jedva spasla. A ja sam ostao. Ali kad jednom završim ovaj transmat, moći ću ponovo da se pridružim svojoj porodici. Moj prijatelj se vratio. Gospodo, dozvolite mi da vam predstavim mog dobrog prijatelja. Baxter Stockman! Hej, Stockman! Dopada mi se tvoj novi izgled. Šta nije u redu? Pauk se ne slaže sa damama. Smešno, ha, ha. Kožnoglavi, prijatelju moj. Sećaš se izdajice o kojima sam ti pričao? Ove kornjače su sabotirale zgradu TKII. Ove kornjače su uništile transmat. Zbog njih su utromi otišli. Oni? Da,
Da, oni, oni. Baxter Stockman priča laži. Zamislite to. Oni. Zbog ovih zelenih patuljaka sam te pitao da napravimo naše, znaš već šta. I sada možemo da je aktiviramo. Johnny, šta je to kog mu oklopa? Nisam siguran, ali ne izgleda dobro. Dozvolite meni. Počinje razbijanje. Robot zna unapred šta ćemo da uradimo. Nekako je isprogramirao naš stil borbe. I njegov procesor radi brže od naših refleksa. Pa šta da radimo? Nešto neočekivano. Mogu li da pozajmim ovo na kratko? Učitelj Sprinter uvek kaže da moramo da rukujemo svakim oružjem. Vreme za malo prakse. Ups. Igra je savršena. U pravu si. Dosta mi je igranja. Biću srećan da te lično dokrajčim. Ne mogu da nabrojim koliko ste puta vi nakaze onemogućili moju osvetu dok sam radio sa sekačem. Ali ovog puta me ništa neće zaustaviti. Sekačem? Ti si radio sa sekačem? On im je najveći neprijatelj u troma. Nisi htio da mi pomogneš sa ovim transmatom. Iskoristio si me. Pa dobro, vi patetične nakaze možete da nestanete svi zajedno. Verujte mi, učinit ću veliku uslugu evoluciji. Kožnoglavi, pazi! Momci, moramo da idemo odavde odmah! Kožnoglavi, pođi sa nama! Zaboravi na ovo mesto! Ne, ako nemam transmat, ne mogu da budem sa utrobima. I onda je moj život besmislen. Kožnoglavi, molim te! Majki, idemo! Ne, ostavi me. Prijatelju moj. Michelangelo, kreni! Jadan kožnoglavi. Možeš li da zamisliš da si tako usamljen? Znate, stvari mogu ponekad biti teške, ali mi imamo jedni druge. Da, ali da li baš moramo da imamo i Rafa? Dođi ovamo da ti pokažem.